Šef srpske diplomatije Vuk Jeremić na putu u Njujork izjavio da je od ogromne važnosti da pokušaj jednostrane promene situacije na Kosovu doživio osudu Saveta bezbednosti. On je napomenuo da su dve stalne članice bile protiv održavanja hitne sednice Saveta bezbednosti, smatrajući da za tim nema potrebe i da su čak pretile vetom, ali da je taj otpor savladan. Jeremić je ukazao i na protivljenje da njemu kao predstavniku Srbije bude dozvoljeno da se obrate Savetu bezbednosti. Komandant KFOR-a Erhard Biller izjavio je ranije večeras da je NATO proglasio dva prelaza na administrativnoj liniji između Kosova i Srbije, Jarinje i Brnjak, za zabranjene vojne zone i zapretio primjenom bojeve municije u slučaju napada na njih. Vojnici mogu da primene bojevu municiju, mogu da koriste naoružanje da bi branili sebe i druge ljude, da bi branili imovinu i vojnu zabranjenu zonu. Niko ko nije ovlašćen da radi na prelazima ili da prođe kroz prelaze ne treba da se nalazi u njihovoj blizini, rekao je Biller u intervjuu Reutersu. Ova teška situacija dolazi od političkog razvoja događaja na koje ja nemam uticaja i pitanja na koje ja ne mogu da odgovorim. Zbog toga se ja koncentrišem na to da stanje održavam bezbednim za sve građane i tamo gde je ona ugrožena da je ponovo uspostavim. Predstavnici Srbije i KFOR-a nisu se večeras dogovorili jer su komandanti međunarodnih snaga saopštili da će izvršavati odluke vlade Kosova o administrativnim prelazima Brnjak i Jarinje, izjavio je ministar za Kosovo i Metohiju Goran Bogdanović. Šef pregovaračkog tima Beograda u dijalogu sa Prištinom Borislav Stefanović rekao je da je ishod pregovora sa komandantom KFOR-a Erhardom Billerom loš i da KFOR izlazi iz okvira svog mandata, odnosno iz okvira rezolucije 1244. Mi smo jasno rekli da je za nas to neprihvatljivo, apelovali smo na KFOR kao u ovom trenutku jedinog sagovornika uz EULEX kojeg imamo ovdje na Kosovu i Metohiji, da ta odluka ne zaživi, ona je za nas neprihvatljiva i tražimo ponovo od međunarodne zajednice da utiče da se stanje na administrativnim prelazima vrati na početnu poziciju, da bismo dali šansu dijalogu, mirovnom procesu i rešavanju ovih problema. Ono što je sigurno je da je važno da građani ostanu mirni, da ne podležu bilo kakvim provokacijama, jer je najvažnije da ne izgubimo ni jedan ljudski život u ovoj jako teškoj situaciji. Pregovori između KFOR-a i predstavnika vlade Srbije biće nastavljeni sutra, ali su prema rečima Stefanovića šanse za pozitivan ishod veoma male, naročito posle sinoćnjeg paljenja prelaza Jarinje. Vlada Srbije zatražila je hitnu sednicu Skupštine o Kosovu, a predsjednica Srpskog parlamenta Slavica Đukić Dejanović rekla je da bi ta sednica mogla biti održana u subotu u 10 ujutru.